utopia, utopia, utopia. Došli na Lefkadu 2022. Mislili smo da ćemo se kratko zadržati.
Da radi samo ono što mu prija. Znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija. Da li je odgovor za sve probleme utopija? Utop, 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 utopija. Podcast utopija. Podcast utopija. Utopija. Utopija podcast.